Pozdrav dragi narode, evo nas u novoj epizodi. Danas idemo u svjetlo suncokreta, krećemo napokon s ovim novim sejačem i da probamo ovog novog John Deere-a. Ja bih rekao da je ovo mnogo dobro. 61-55, baš dobar John Deere. I sejač isto. Ajde pa da vidimo. Idemo suncokrete da sejemo. Ja bih rekao da je ovaj Dinin John Deere perfekcija. Koje more? Kada je to more? Nije. Jel kmeko, ja šta je? A šta je? Nije boga. Država. A? Cijuče tu. Cijuče. Morio se bio na bazen? Bazenković, kažeš, a? Bila mu žena, kaže, na bazenu, devojaka. Pa koji si uradio nešto, ono samo gledao. E, reko moj ti. Gledao? Od gledanja nema se lameta. Pa druže, nikad nije ni bilo. Jebo ga, lep. Gledo, kaže. Tako on ode na pumpu pa gleda. Da. Kupi Fantu i gleda devojke. Ja kažem i... Ko da nije normalan čovječ? Ja kažem i Olivere. Dođe žena, sipa gorivo i ode, jel? Kaže da, i? Pa ništa. Pa šta je gledaš, jebote država. Eso, druže, ali on nije normalan. Baš, što ti gledaš, žene kako sipe, možda ga to pali, druže. Budala. Možda ga to pali, znaš, ne znam. Budala, zreo za batine. Još malo i dolazi, tako da... Upropastit ću ga. Kada je to more? Kaže, kada je more to? Dobro, narode, redi da krenemo. Ajde prvo sejač da rasklopimo. Ova konfiguracija je baš dobra. Ide manual bez tragova, odavde ćemo da krenemo. Idemo. Ujebem ti. Setva 6 metara. Okrenem. 90. Kurus, mada ne moram da opisujem to. Pa da počnemo. Da vidimo kako će to da ide s ovim novim sejačem. To će ide perfekcija, bez greške. Vidite kako on dobro radi, druže. Pa ovo je... Nego moram da promenim ovde motor naš. Da stavim onaj na brzine. To bi bilo dobro. Ide suncokret, laganica. Vidjeli ste u prošloj epizodi setvu ovata, sad idemo na suncokrete. Vidimo čisto da se to završi i onda idemo dalje. Andro, kao što vidite, radi, ne znam ni šta radi, nešto radi. Kaču je spremač, ide u šop. Radi nešto.
Dođdera da vidiš kako ide, druže. Ovo je dobra stvar, dobra priča. Možeš posla. Kada je more posla? Ali imam posla. Ma da, ovo po GPS-u, druže, Fercera savršen. Ali perfektno radi. Da, da. Idem kući, se napunim semena i onda sijem krompir. Sadiš krompir? Da, da. Ja ovo lagano usevam, red po red. Ako, ako. Ovdje je bio kurus pred usev. Dobar. Tako da smo okej skroz. Ma da, ide ovo dobro, polako. Tiho, polagano. Tako i treba. Samo lagano. Bez žurbe. Dobre. Dobro se je ovaj traktor, dobro nosi ovo. Ne punim sejalicu do vrha, koji će mi. Pa vidi koliko ti treba. U, boga mi, morat ću. Ja mislim da ćeš morati, ali ne znam. Ja ovo laganice sejem, ne žurim nigde. Nemam gdje ni da žurim. Nadam. Ovo je dovoljno za trenutno stanje, 6 metara je dovoljno.
Evo ga mali Oliver, šete se. Oliverić? Ničko. Mali i veliki. Ben, ti držav. Kako vam se sviđa narode ova kombinacija, mislim da je ovaj 61, 55 top. Perfekcija da je. Za setu, šta je nego da jeste? Za setu idealan. Ništa mu ne pali. Aj ću da mu fali. Lepo je uspremljeno ovo, ej. Da, da. Posle oranje prošao valjak, samo setvice. To seješ u vratine, majke ti. A? Daj, ne seju u vratine, lepo izvuci to pravo, gore, dole, kod čovjeka. E pa moram, ovdje će se okrećem, pa da bi bilo usejano sve, znaš. Krompir, druže. Pa znam, ali ravno to usej, sve redići da budu savršeni. Pa ne mogu da se okrećem ovdje, viš da imam drvo, vidiš li? A koje je more drvo? Kada je to more? Isti Oliver, druže, da imaš drvo, druže. On ima drvo u mozgu. Kada je to more, kaže? Kada je? Kaže šta da odgovorim kad smo svi desi. Da, a on nije desi. On je dipsi, kaže. Pa da, druže. On je jedini dipsi, ba. A sale Tinky Winky. Tinky Winky, da. I jest Tinky Winky. Kaki je okrugo, ko... Ko kegla. Ko kegla. Ko bovaj. Ko kegla za ovaj... Kuglanje. Jel kegla za kuglanje? Jeste, ona je. Čunj. Dobri. Kegla, kaže. Evo da kegla. A, brate, što je dobro ovo, e? Što je dobar sejač, brate? O. Taman kako treba za njega. Nije pretežak, nije prelagan. A možda zamisliš scenu kad bude došao Oliver, druže. I Grubić, i ovi. Pa sedno između tebe, šta? Misliš u BG? Jo. Da. Pa sedno između tebe, jednog malo drugog. Ili Olivera u sredinu stavite, možda. Svi danas Grubić nešto brbljače, ja dodam gas, on čuti.
Ne pa se. Odma se drži za ovo. Te da ja ti kajem, nemoj da ga držati. Ali dobro, ne veze. Začuti odmah. Priča, priča, kaže, vidiš ove njive, vidiš kolike su bare, ovo da... Čuti. Ostavio sam one mod upaljen. Nek se spušta, koga šiša. Forice? Dobro, fore, nisam ni znao za to. Znaš koliko ja toga ne znam, druži? User joined your channel. Lako naći. Ajde, ajde. User disconnected from your channel. Viš ti koliko je on glupav, evo viš ti to. Ko noga? Druži, ne mogu da verujem, stvarno. Oho. Ko noga od stola? Na godišnjem je Vlusina. Ma, koji je on godišnji ima, druže? Pričali smo o tome. Šta on ima godišnji? Radi dva dana i kao godišnji. Dakle, druže. Pa da li ima otkaz? Ne bi me čudili. Ne znam šta će s njih. O, e, on obučava nekog druža. Se lud. Kuku mene. Kuku mene. E, baš je kuku mene. Koga on obučava? Počeo da radi pre 7 dana on ide u jedno obučavanje. Zamisli to. Oj, oj, oj. Dobar, druži. Perfekcija. Da viš crveni kad bude provalila da ima individual. Joj, druži. Neće ono to dirati. Mhm. Ne verujem. Naučit ću ja. Ima da utrniš svaki put kad budeš seo. Neće, drugačije se ona sad ponaša. Ni ona je nikogu nije vozila u sportu, nikad. Čuvat će ona njega. Samo tvoj vozi u sportu. Ne vozi ni mogu sportu. Normalno vozi. Mislim u normalnom modu, samo po gasu. Moj da je otkrivaš ništa. Mora me naučiti za individual. Uj, jebem ti u sjelicu. Kada je to more? Mora, mora, mora da je naučiti za individual. Nemoj ide, nemoj ide, nemoj ide, nemoj ide, nemoj ide. Nemoj ide to, nemoj ide. Ide to, i kako je lepa nja, vide. To, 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 tragić, samo i... Biće to cool. Da, ovo je traktor je perfektan, za naše potrebe, druže. Ko sa live? Uradio ga Dino, baš muški. Svaki mod on uradi dobro. Da, da, da. On je doktor za John Deere. Dugo on to je radio, ja mislim 15-ici. Ne, ali generalno je doktor za John Deere, nemaš sva. Da, da, samo John Deere i radi, on drugo ne radi ništa, shvatiš.
Da, da, da. Rundira i radi, onda ga poznaje u dušu. Ne znam ja njega ovako. Samo znam da pravim od... On je jedini, jedini čovek koji mene zadnjih 7-8 godina svaku novu godinu zove u tačnu ponoć da bi čestitao. Jedini. I ne preskače nikad. Svaku novu godinu 0001 zove na Messenger, srećna nova godina, čestita sve i... ali vidi, svaku novu godinu. Razumijeno? Da. On je jedini, jedini je godinama to, 6-7 godina već u nas. Dobar lik. No, dobar dečko, strašno dobar čovjek. Ono, završava školu, golman je, dobar, dobar, sve sve mnogo dobar, dobar tip, ono, generalno. E, ide ovo dobro. Vidi meni. Ide dobro. Sad ću ja da vidim da, ovej, usejemo repu. Da. Ajem repu da usejem, ovej, na onu tablu, onu... Inače, narode, leasingovali smo dve njive. Uzeli smo na leasing tri njive. Plaćamo ratu mesečno. Evo, kao što vidite, neko mi je tražio od vas više puta da spustim kameru dole. Tako da sam spustio kameru dole da vidite koliko imamo para i to. Da ne bude da nešto namještamo, jer je bila kamera gore. Niste to mogli da vidite. Ali sad, evo, sad imate tu opciju. Malo je spuštena kamera dole, tako da se vidi sve. A opet vidite i Andru. Ovaj, jebi ga, zakasnala reakcija, ali to je što je, jebi ga. Ma možda vide, evo im. Čekaj. Nema tu šta. 2.880.000 kredita. Da, to čisto da ne mislite da smo nešto čitovali, pare nismo. Kredit. Čist kredit. I to je to. A ovo je samo profit. 10.000 imamo profita, sve ostalo je gubitak. Tako da... Mislim gubitak, ulaganje. Vraća se taj novac svako, tako da... Da. Tako da lagam. Tako mora. Nemamo dobitke, sve su minusi. Imamo samo harvest što smo prodavali 17.029. To je smešno. 5.000, 6.000, to ništa. Nema veze. Imamo šta, imamo prodajemo i soju. Ovaj, u, kad je soja? U julu, tako nešto, bit će tu jedno 100-200.000, imamo tu, znaš, bit će to okej, sve. Bit će, radi sve na leasing i krlje, šta će, isplaćujemo njive i... Radi nam se još svašta. O, ništa je... I sir se pravi i... Imamo dosta. Videli ste u prethodnim epizodama šta se sve radilo, ovo je tek početak. Tako, mislim, relativno od početak. Jeste, u stvari, početak. Dok krene vinograd, pa dok imaće tu para, dosta će biti prijavno. Jebi ga, dok ne dođe, mora se radi. I da se duguje. Da, da, kredit je kredit. Što bi rekao moj ćaća, dug nije drug. Napravit ćemo lovu, ne boj se. Ma ne bojim se, uš. Tek sam počeli sa snimanjem. Ovaj, tako da... Sve hoću da vidim nešto, pa nikako. Jednu fazu nema. Kade, more? Krompir. Druž. A ide na face, molim te. Čekaj, u stvari ne možeš da ideš na face, moram ja da...
A ide na fes. A, druže. Ajo. Pa ništa mi nisi. Sad će ja, druže, vidi ovo, molim te. Vidi ovo. To sam teo da vidi. Joj, brat. Vidi, apsolutno pobednik, razumeš? Jel vidiš? Ne. Jesi kliknuo na taj link? Da. I šta ti je otvorilo? Tvoj kanal. Jel vidiš taj pool, to glasanje? Čekaj. A gdje more ne vidiš? Pa vidim. Jao, i šta ćemo sad? Pa ne znam. Čemo da intenziviramo, šta? Pa vidjet ćemo kroz vrijeme, kako budemo stizali. Imat ćemo u vidu. Dobro. Ide dobro ova setva, druže. Da, da. Šezdeset jedan pedeset pet, odlično. 61,55. Evo ja sad zadnji trag idem. A što ja ne vidim tvoj... Šta je ovo? Evo kako, ruži se čovjek. O jebe... Aha. Dobro, malo krumpira, bit će. Bit će. Šti koliko, više od pola sam radio. Ide lagano, brate. Kako je dobar ovaj sejač, druže, au. Namjerno ja narod izlazim ovako do kraja, da bi to bilo sve idealno ravno. To je samo poenta, ništa više. Volim da to bude sve perfektno, iako znam da bi trebalo urati ne sejati, ali volim ja da to bude ovako savršeno, sve ravno i onda. Jel? Jes dobar ovaj Jurons, stvarno, duši.
Znaš kada ću zakačiti valjak? Nikad. Što? Pa vidi kako stoji. Resetuj ga sve mu... Aha, to! Kada je to more? Šta valjaš, majke ti već? Ječam! Ječam? Jel traži valjanje, ne? Ovat misliš? Da. Mislim da ne, brat, aj prošetaj se do nje. Ne znam zašto, ali mislim da ne. Možda ga povaljaš ovako zbog nas, da to bude ravno ako hoćeš. Ali ne traži. Pa neću, ako ne traži, neću. Ne vidim da traži. Prošetaj se, vidi. Možda traži, otvori mapu, ne znam. Koja nam je to njiva? Baš ta. Ta, ljubičasta. Ljubičasta... Ne traži. Nešto, onda idem da bacim fertilizer na krompir. Baci fertilizer na krompir i baci na ovat fertilizer. I on traži, mislim da ima nula. To možeš da uradiš. I onda ima da se sprema ovo što smo leasingovali, ova 16-ica. Ima da se tanjira. Tu ćemo isto kuruz, verovatno silažnju ili tako nešto, ne znam nija. Ne znam da mi još... Pa, boga mi. Ulazi se u sam špicić. Malo sam narode krknu neke šedere. Nadam se da vam se sviđa, lepo izgleda, onako svetlije. Vidim da računar kao računar to i ne osjeća nešto mnogo, pa onda i nije problem, tako da... Kakve šeldere? Šeldere? Nvidia ili? Ne, ove neke. Što se instalira ono? Da. Pa nešto to. Pa rekao, ajde, manje više sam to i zbog tebe uradio, da ne obacujem u mapu. Bolje ja, ako već hoću da imam, da ih imam sam, pošto ti nećeš to možeš. Tako da... Tako da, ajde, da to... Moram vidjeti da otvaram i šopa vreće, jebote život. Čega? Fertilizera? Mhm. Pa. Što će o tom putu? Se više isplatilo da odeš traktorom u šop, a da fertilizer dovoriš sam. Da dovlačiš vreće. Mislim sad trenutno. Ne, imam, nego ostaćemo bez, pa moram ga uzeti da imam u kući. Da dobro, sad ćemo prskati više. Kako ćeš? Da otvoriš 5-6 komada. Sad na prskanje, druže, kad se ovo završi, skidam duple točkove i prskalica i gas. I jebi ga, brate. Da. Evo, narode, približavamo se polako kraju. Ja ću da još odemo do gore i onda ćemo završiti ovu epizodu. I u narednoj epizodi završavamo ovu tablu i prelazimo da sejemo repu. Nije velika, ona će se brzo završiti. Tako da ćemo spojiti to u jednu epizodu, što mislim da je okej.
jer da sam ovde seko dve, ne bi bilo to, to malo bi bilo vremenski. Što se mene lično tiče, setva ide dobro, zadovoljan sam. Sejač je odličan, traktor je bolji. Sejemo jednom po jednom, uskoro završavamo ove prve prolećne poslove. Tako da, posle se prelazi na kukuruz, soju, više ne znam i šta sve treba da se seje. Tako da, sad ćemo da vidimo. Opa, da, ulazimo u sam špic. Špicić. Tako. Eto ga. Ulazimo u sam špicić, ovo bi trebalo relativno brzo da bude gotovo. Tako da, posle idemo dalje. Dobar sejač, dobar, dobar, dobar ljudski. Kuhar. Hvala. Eto narode, to je to za ovu epizodu, mi završavamo ovu epizodu i idemo odmah u novu. Vidimo se u isto vreme na istom mestu, ja vas pozdravljam i to je to, pozdrav svima.